velika nagradna igra. Dobro jutro, mazi, i u Grčkoj si na plaži. Važno je učestvovati, jer tako možete osvojiti letovanje za celu porodicu ili belu tehniku za vašu kuhinju. Zakupite račune od najmanje 1 kg bilo kog Dobro jutro margarina i posadite na našu adresu. Dobro jutro, mazi, i u Grčkoj si na plaži. Kalimera!